Dobro vam večer. Gledate TV Slagalicu. U toku je super finale u kojem učestvuju najbolji takmičari koji su se pojavili u Slagalici ove godine. Takav je i naš večerašnji takmičarski par. Samo za njih je večeras odlučujući susret. Dakle, posle večerašnje igre ćemo znati ko ide u polufinale ovog ciklusa za koga se takmičenje, nažalost, završava. Evo i njih na poziciji plavog takmičara večera sa nama Zoran Ivanović. Dobroveče, Zorane. Dobroveče. Kako ste? Nije loše. Spremni za nove pobede večeras, da date gas odmah od prve igre. Da, nešto nije htelo prošle emisije i tako vidjet ćemo da popravimo sve. Možda se obrne sreće večeras, mnogo sreće. Dušan Macura večeras na poziciji crvenog takmičara. Dobroveče, Dušane. Dobroveče, Marija. Vas je sreće htela, sinić? Ili je to znanje? Pa, da se nadam da je pola-pola. Pola-pola. Bude pola-pola, da. Dobro. Samo tako nastavite. Mnogo sreće i u večerašnji Slagalici, Dušane. Eto, videli ste naše takmičare, raspoloženi, nasmejani, pa nema razloga da ne krenemo odmah na prvu igru, a to je Slagalica. U prvoj Slagalici Zoran bira slova, a ona su, izvolite. Stop. Stop. ČB. Stop. Stop. OJ. Stop. Stop. I O. Stop. Stop. S E. Stop. Stop. R D. Stop. I stop. O T. Vreme. Vreme nam je isteklo. Zoran, imate reč? Mislim da je 12. Svaka čast, Dušane. Ista. Ista, verovatno ista. Dobrostojići. Dobrostojići, vaša? Ista, dobrostojići. Ista. Znači, pogodili ste 12-icu, svaka čast, vama i poeni i dodatni poeni Zorane na početku i zaslužili ste. Idemo na drugi deo igre, Dušane, vaša slova su sada. Stop. Stop. T-O. Stop. Stop. A-L. Stop. Stop. A-P. Stop. Stop. Z-A. Stop. Stop. Ira. Stop. Stop. Iva, vreme. Vreme nam je isteklo. Dušan, imate reč od... Ovaj put 9 slova. Dobro, a vi? 12 slova. Da vas čujemo, molim vas. Paralizovati. Paralizovati, 12 slova, vaša devetka? Zaploviti. Zaploviti. Paralizovati je bila i naša reč. I još jednom, poeni i dodatni poeni idu Zoranu u igri Slagalica. Idemo na drugu igru za večeras. Naravno, reč je o igri Moj broj. Vaš osmeh je tu odmah čim su tu i poeni, jel tako? Hajde da vidimo koje brojeve birate, Zorane. Stop, stop. Tražimo broj 678. Stop, stop. Možete koristiti brojeve 9, 8, 9, 3, 20 i 50. Vreme. Thank you.
Vreme nam je isteklo. Imamo li tačan broj Zorane? 665. Dušane? Pa da probam... Neka bude 600. 600, dobro. Da čujemo Zorana. 9 puta. Otvorena zagrada. 50 plus 20. Zatvorena zagrada. Plus 9 puta 3 plus 8. Da vidimo. To je to, vama 10 poena, a mi smo do tačnog broja, odnosno naš kompjuter, naravno, došao ovako. 50 plus 9 puta 8 puta 9, manje 20. Idemo odmah na drugi deo igre. Dušane, može? Izvolite. Stop. Stop. 717 tražimo. Možete koristiti brojeve. 6, 4, 9, 7, 15 i 25. Vreme. Nemamo više vremena. Da li imamo tačan broj? Ne, 718. Dobro. Isto. Takođe. Dobro. Dušane, da vas čujemo. Hvala. 4 puta 7 puta 25 plus 15 plus otvorena zagrada, 9 minus 6, zatvorena zagrada. Da vidimo rezultat. Prvi poen za vas danas. A mi smo do tačnog broja došli ovako. 15 puta 9 puta 6 plus 7 manje 25 puta 4. Došli smo do igre korak po korak i sada je pitanje ko će se bolje snaći u njoj, a to ćemo uskoro saznati. Prvi korak je za vas, Zorane, i glasi. Ima svoj rok. Traja. Ne. Ispit. Ne, idemo dalje. Naziv je domaće TV serije. Dalje. Dušane. Diplomci. Ne. Reč je engleskog porekla. Dalje. A vi? Dalje. Idemo na naredni. Ima 4 slova. Dalje. Odmah dalje, Dušane. Dalje. Da otkrijemo naredni. I označava narod. Srbi. Ne. Dušane. Dalje. Evo sledećeg. Može da bude turbo. Folk. Folk. 9 poena za vas. Poslednji ujedno najlakši korak glasi. To je pop muzika inspirisana narodnom. Dakle, folk. Imamo objašnjenje samo za prvi korak. Folk rock je hibridni muzički žanr nastao 1960. godina u Americi. Idemo sada na vaš deo igre, Dušane. Prvi korak za vas glasi. Ta pevačica je kraljica korejskog popa. Dušane? Dalje. Zorane? Takođe dalje. Idemo na drugi. Ime je XU Rock grupe. Izvolite. Ksenija. Ne. Daniel Jakarta. Nije, evo trećeg. Ide uz reč Vista. Dušane. Asta. Ne. Zorane. Dalje. Da otkrijemo sledeći. Sama reč se može pročitati kao slova krvnih grupa. Dušane? Babe. Ne. ABO. Ne. I ne ponavljaju se, te ih ima samo tri. Možda je sad lakše. Boa. Boa, tako je. 10 poena za vas, odlično, Dušane. Poslednja dva koraka glase, druga je polovina Rokijevog prezimena. Ta zmija je poznata i kao zmijski car i udav. I evo odmah da objasnimo pojedine korake. Prvi korak, pevačica Kwon Boa, poznatija kao Boa, jedna je od najuspešnijih K-pop izvođačica i često je nazivana kraljicom ovog muzičkog pravca. Drugi korak, grupa Boa, osnovana je u Zagrebu 1979. godine. Treći korak, portugalski fudbalski klub Boa Vista. Četvrti korak, krvne grupe A, B i O, koja se često naziva i nultom krvnom grupom. I šesti korak, Rocky Balboa.
Evo nama igre u slagalici koju najmlađi gledaoci obožavaju. Igramo skočka, krećemo dva. Zorane, izvolite. Dva pika, dva herca. Da vidimo. Ništa. Dva trefa, dve zvezde. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Tref, zvezda, karo, karo. Tri pogođene, dva nisu na mestu. Zvezda, karo, tref, skočko. Da vidimo. Svi su tu, nađite im mesta, Zorane. Ajmo ovako, zvezda, karo, skočko, tref. Da vidimo. Ne. Skočko, karo, tref, zvezda. Joj, ne. Dušane. Karo, skočko, zvezda, tref. Da vidimo. Ne, zvezda, tref, karo, skočko. Nažalost, nema poena u prvom delu ove igre, a sada će možda biti u drugom. Dušan, izvolite. Tri herca, zvezda. Dva pogođene nisu na mestu. Tri zvezde, herca. Dva pogođene. Karo, zvezda, karo, herca. Da vidim. Dva pogođene, jedan nije na mestu. Zvezda, pik, pik, herca. Isto. Tref, skočko, zvezda, herca. Ne. Skočko, tref, zvezda, herca. Da li je ovo prava kombinacija u ovoj igri? Jeste, Dušane, poeni vama u igri skočko. Idemo na narednu igru i sada je pitanje kako će se naši superfinalisti snaći sa zadacima kojim slede u igri Slovo po slovo. Za vas večeras, Zorane, naziv knjige. Vreme kreće sad. A, E, O, K, J, I. D. Vreme nam je isteklo. Knjiga Milovana Danojlića. Da li znate o kojoj je knjizi reč, Zorane? Kako je? Ne. Dušane? Dobro, da kažemo koja je knjiga u pitanju u ovoj igri, kako je Dobrislav protrčao kroz Jugoslaviju. I sada idemo na naredni deo igre, Dušane. Za vas večera zadatak jeste pozorišna predstava. Vreme kreće sad. A, E, I, O, R, T, S, N, M. Š. C. Vreme nam je isteklo. U njoj je igrao Petar Kralj. Znate li o kojoj predstavi je reč? Živeo život. Dobro. Tola Manolović. Jeste. To je ta predstava za vas poeni u ovoj igri, Dušane. I sada idemo na spojnice da vidimo kako će se naši takmičari snaći u ovoj igri. Za vas večeras DJ-evi treba da spojite njihova imena i prezimena, Zorane. Krećemo. David. Geta. Calvin. Mislim da je Mills. Mills, je li tako? Da. Marko. Nastić. Karl. Cox. Armin. Van Buren. Martin. Martin Mills. Steve. Mills. Jeff. Ajde, on Mills. Gigi. De Agostino. I Richie. Garrix. Dobro, četiri nerešene da proba Dušan, Calvin. Pa, Harris možda. Martin. Aoki. Steve. Aoki. I Richie. Garrix.
da spojimo ova preostala dva kako treba, Martin Garrix i Richie Hawtin. Za vas u večerašnjoj emisiji Filmovi, je li to može? Pa može. Dobro. Dakle, Dušan, vi treba da spojite filmove nagrađene Zlatnim lavom u Veneciji i njihove režisere. Počinjemo od Lepotice dana. Lepotica dana, Michelangelo Antonioni. Rašomon. Akira Kurosawa. Tri boje plavo. Krzysztof Kieślowski. Pre kiše. Milčo Mančevski. Oblik vode. Guillermo del Toro. Joker. Todd Phillips. Ivanovo detinjstvo. Andrej Tarkovski. Urga. Nikita Mihalko. Crvena pustinja. Michelangelo Antonioni. I kratki rezovi. Robert Altman. Svaka čast, samo jedan ostavljen, jedna spojnica ostavljena za Zorana. Luis Buñuel. Tako je. Evo nama igre Ko zna zna, 10 pitanja kao i uvek u ovoj igri pred nama, a prvo glasi. Koji naslovni pojam iz pesme Ekaterine Velike je Milan Mladenović smislio, stvorio, razbio u vetar rasuo? Vidimo ko je brži. Izvolite. Zorane. Krug. Krug, tako je. Idemo na drugo. Ko je napisao dela po kojima su snimljeni filmovi Carrie, Isijavanje, Bekstvo iz Šošenka i Zelena milja? Izvolite. Stephen King. Tako je, poeni za vas ovoga puta. Idemo na treće. Koja srpska opština ima grb na kome se iznad njenog imena od 13 slova nalazi vinski krčak sa stilizovanim grozdom? Izvolite, Zorane. Aleksandrovac. Tako je. Idemo dalje. Izjava posle mene potop pripisuje se Luju 14., 15. ili 16. Izvolite. 14. Ne. 15. 15. poeni za vas ovoga puta. Ajmo dalje. Koji flamandski barokni slikar i istaknuti diplomata je autor slika Skidanje s krsta i Otmica Leukipovih kćeri? O kome je reč? Jan van Eyck. Ne već? Ja mislim da je Rubens. Petar Paul Rubens, tako je. Dušane, poeni za vas. Idemo na naredno pitanje. Koja reč istovremeno označava elektronski element za pojačavanje signala i mali prenosivi radio aparat? Ovo zna Zoran. Tranzistor. Tako je. Poeni za vas još jednom u ovoj igri. Idemo na sedmo. Koji zbornik jevrejskih verskih tekstova sačinjavaju Mišna i Gemara? Izvolite. Da nije Talmud. Tako je. Poeni za vas. Idemo na sledeće. Kako se na slovo R zove poznata banja u banatskom naselju Melenci? Zove se, Zorane? Rujan. Ne, Rusanda. No. Idemo na pretposlednje pitanje. Animirani duo od plastelina iz filmova Za dlaku i Prokletstvo Zekotlaga čine pronalazač Volas i pas kog imena? Šta kaže Dušan? Nije Gormit. Gromit. Bili ste blizu. Da, da. Gormit je nešto drugo. Evo i poslednje pitanje u ovoj igri. Koja azijska selekcija iz 1988. i 1992. godine zaredom osvojila dva olimpijska zlata u ženskom rukometu? Izvolite. To nije Južna Koreja. Jeste. To je tačan odgovor. I poslednje igre u večerašnjoj slagalici jesu svakako asocijacije. Idemo od vas. G4. G4, cipele. G, kolena, štikla. Ne. G2. Muzika. Pod G, igra. Ne. Zorane. G3. Nakit. Dalje. G1. Šibica. Pod G, kutija. Kutija, konačno. Konačno, alat. Nije. Zorane. B4. Oružje. Kolona B, municija. Ne. B2. Ekser. Da nije konačno... Ništa, ništa, dalje. Idemo dalje onda. B3. B3, Pit Maravić. Dalje. V3. V3, je li tako? Da, da. Ritam. Da nije pod B, pištolj. Jeste, pištolj, kutija. Da nije konačno... Bure ili Borence? Ne. V4. Kajš. Dalje. V2. Kabel. Da nije po dve...
Gitara ili električna gitara? Jeste. Imamo pištolj, gitara, kutija, Dušane. Dalje. A4. A4, plivanje. Zorane. Koluna, stil. Ne. A2. Sunce. Plivanje. Dalje. Ko je vaše? A3. Staklo, sunce, staklo, plivanje, dobro. Vreme nam je isteklo, rešenje kolone A bilo je naočare, konačno futrola, da objasnimo samo kolonu B, pneumatski pištolj za zakivanje eksera, čuveni košarkaš Pit Maravić imao je nadimak pištolj Pit i konačno rešenje futrola, futrola za naočare, za pištolj i za gitaru, futrola i kutija su slični pojmovi koji se navode i kao sinonimi. Dobro, da vidimo da li će naši takmičari uspeti da dođu do konačnog rešenja u vašoj asocijaciji, Dušane. Hvala. G3. G3. Sfumato. Slikarstvo ili slika? Slikarstvo. Konačno? Konačno umetnost. Ne. Zorane? B4. B4. Memorija? Konačno tehnika. Nije. Idemo dalje. B2. Kredit? Mobilni telefon? Ne. B3. Fotoaparat? Dalje. B1. Telefon. Pod B kartica možda. Kartica, slikarstvo. Dalje. Idemo dalje. V4. Laptop. Konačno grafika. Jeste, Zorane, odlično. Rešenje kolone A, dizajner. Rešenje kolone V, kompjuter. Konačno rešenje grafika. Kolona V, časopis, svet kompjutera. Kolona G, pećinsko slikarstvo. Sfumato i chiaroscuro su tehnike koje se koriste u slikarstvu. Konačno rešenje grafika, grafički dizajn ili grafički dizajner. Grafička kartica, kompjuterska grafika. Grafika je i grana slikarstva. Videli smo ko ide u četvrtfinale ovog ciklusa, ali hajde da pogledamo rezultat ovog takmičenja. Zoran, 169 poena, Dušan je osvojio 314 poena. Sve čestitke Dušanu, jeste zadovoljni, idete u četvrtfinale, superfinala, znači uspeh. Ja mislim da, ja sam preuzeo stvarno, nisam očekivao da ću biti deo superfinala, kad sam već tu, eto, na bar jednu stepenicu pređem, pa kako bude. Pa onda da odustanete ili da idete? Tamo posao, ali eto, malo lakše. Dobro. Mnogo sreće vam želim u nastavku takmičenja. Hvala lepo. Dakle, u četvrtfinalu, odmorite se i vidimo se. Dakle, družit ćemo se u četvrtfinalu. Zorane, zaista je bio težak zadatak pred vama danas. Jeste. Bili ste dobri u nekim igrama, evo čak i u asocijacijama, ali prosto, kao što sam rekla na početku, velika razlika u poenima. One tri igre od juče su... Presudne bile prve tri. Presudne, da. Svakako, čim ste se pojavili u superfinalu, znači da ste odličan takmičar i rado ćemo se družiti sa vama u nekom novom ciklusu. A sada od RTS-a, odnosno od izdavaštva RTS-a i Zavoda za udžbenike dobijate knjigu Milan Milićević, Dnevnik 1, a od RTS-a dobijate knjige Milan Vlainac, Poljska privreda u narodnim poslovicama i Čedo Miljmijatović, Uspomene balkanskog diplomate. Sve najbolje vam želim i nadam se da ovo nije poslednji put da se vidi. Poštovani gledalci, mi vas svakako pozivamo da gledate nastavak ovog ciklusa, dakle da gledate nastavak superfinala, naravno Nova slagalice na programu već sutra uveče. Sve najbolje, prijatno!